Danas u Horslandu nestašica vode podrazumeva da svi treba da smanje potrošnju vode. Moramo da sačuvamo svaku kap. Svi osim Chloe. I njeno rasipništvo može da bude pogubno za Horsland. Ni ovde nema vode. Poslednja kap. Tako je toplo i sparno danas. A šta si očekivala? Usred suše smo. Brzim suše. Zašto tebi toliko nedostaje voda? Nije da se ti tako često kupaš. Zapravo svinje su po prirodi veoma čiste, za razliku od nekih koji se kupaju i previše. Svima nedostaje voda, Angora. Na kraju krajeva, svi ožedne. Ova stvar je jako teška. Moramo da sačuvamo svaku kap. Hej, Chloe, dozvoli da ti pomognem s tim. Hvala, Will. Znaš, Chloe, sada je nestašica vode. I svako prosipanje tome doprinosi. Žao mi je. Dajem sve od sebe da uštedim. Zaista. Samo je stvarno teško da ne prospeš kada je kofa ovako puna. Pa možda bi pravilo broj 1 za štednju vode trebalo da glasi: nemoj da prepuniš kofu. Volela bih kad bismo mogli da poprskamo arenu. Kalipsa je tako prašnjava, pege će joj nestati. Šta da kažem, bila je ovo zaista sušna godina. Vodni okrug samo moli za dobrovoljnu štednju. Ali ako kiša ne padne uskoro, mogu da zatraže smanjenje. Znate, ranije je moje pleme čuvalo vodu u zemljanim posudama. U slučaju nestašice. Zemljane posude? Bljak, ko još hoće vodu sa ukusom zemlje? O, brate, hej, gde je Zoe? Priključila se onoj luzerskoj sekciji Eko kluba koja proučava štednju ili nešto jednako debilno. Stvarno? Zoe se zainteresovala za okolinu. To je strava. Možda ti dobro utičeš na nju, Nani. Ovo je pravo vreme da se uči o štednji. Toliko je suvo da je Morganov potok prilično isušen. Da, zadivljujuće. Možemo li da vežbamo? Idemo, Chili. Wow, danas je tako vreo dan. Malo prskanja bi prijalo. To ne bi oduzelo mnogo vode. A, iščetkali su te kao i uvek. Prljavština i prašina odlazi dobrim četkanjem. Nije stvar u prljavštini, nego u vrućini. Tako je. Kako si ti lep i blistav konj. Dobar, dečko. Spusti glavu da ti skinemo ovo. Volim te. Pokaži se. Šta je? Nikada u životu niste videli stvarno čistog konja? Kako si ti dobio kupanje? Deca pričaju kako nema dovoljno vode da se rasipa. Istina je, imaju dovoljno samo za mene. Evo nas. Ovo je dobro mesto. Zdravo, Zoe. Nedostajala si nam. Zdravo. Žao mi je, juče sam imala sastanak. Da, Zoe nam je rekla da se interesuješ za sredinu. Da, ja... Hej, Chloe. Pa, Zoe, jeste li diskutovali o štednji vode? A? Svakako. Chloe! Znaš šta je čudno? Chloe je rekla da je Zoe sva u ekologiji, ali ona ne izgleda baš zainteresovano. Ne traži od nje da ti objasnim nju ili njenu sestru. Uvek su bile zagonetka za mene. Zemlja zove, Chloe. Dobro izgledaš, Chili. Chloe! E, sestro, kako to da Chili izgleda tako čisto? Ne znam. Ima nešto u vodi.
Hej, Zoe! Hoćeš li ti prva? Važi, u redu. Odličan posao! Ne, napred, Zoe! Izvini zbog prašine. Evo, dečko, prije, zar ne? Odmah se vraćam. Prija, zar ne? Da, prija. Hej! Prestani! Već si oprala, Čilija, zašto ga ponovo kupaš? Zato što je vrelo i sparno i neka budala nas je zasula prašinom. A i to ga hladi. O, da, često kupanje može da mu oslabi dlaku. Ne slušaj je. Ljubomorna je. I pritom koristiš previše vode. Ja ovdje kupam konja. U čemu je stvar? Stvar je u tome da sačuvamo vodu, sećaš se? Mala stvar koja se zove nedostatak vode. Znaš, svi pričaju o nedostatku vode, a ja odvrnem slavinu i pogodi šta? Voda poteče! Nije smešno, Chloe. Ma pusti me! Prestani! Pusti! Ti pusti! Kiša već mjesecima ne pada. Odlazak sveže vode iz ekosistema ne sme da nadmaši stopu nadoknade. Zvučiš kao tekst iz knjige. Niko mi neće govoriti da li i kada smem da koristim vodu. Ako poželim da prosnem celu kofu vode u kanalizaciju, ti ne možeš da me sprečiš. A sad, izvini, moram da ga prošetam dok se ne osuši. Pogledaj ovaj nered. Opet moram da čistim za tom mojom sestrom. Tako, i nema kapanja. Pitam se šta bi njen ekološki klub rekao kada bi vidjeli da ovako rasipa vodu. Pitam se šta bi Will rekao. Pitam se šta ću ja reći, jer nešto moram da kažem. Aha, ovo je prava stvar. Volela bih da mogu da se zagnjurim i brčkam. Možda je nedostatak vode, ali hvala Bogu, deca se trude da nam obezbede dovoljno za piće. Mogu li da uzmem malo vaše vode? Korišćenje kofe mi pomaže u održavanju nivoa vode potrebnog za biljke. O, Will sigurno radi prekovremeno da bi sačuvao vodu. Iskreno, meni nestašica vode ne smeta uopšte. Konjska voda, konjska voda! Izgleda da je pravo vreme da poprskam prašinu. Nema šanse da ću u svojim novim čizmama ići po ovoj prašini. Morala sam da zvoca mami mesecima pre nego što mi ih je kupila. Hoćeš li prestati? Zaista mi je dosta da mi stalno zavrćeš vodu. Prestani da je rasipaš i ja ću prestati da je zavrćem. Zar ne možeš jednostavno da me ostaviš na miru? Ponekad stvarno ne verujem da je to moja sestra. Šta je? Zašto je arena sva mokra? Šta to Zoe radi? Nadam se da nije video Chloe kako troši vodu. Hej, Zoe, šta radiš? Ništa, sve po starom, sve po starom. Muvam se. Upravo sam pošla da osedlam peper. Štala će biti lepa i čista. Biće tako sveža i prohladna.
Chloe! Bolje prestani da me uhodiš. I mnogi drugi isto to rade. Ne, ne rade. U tome je stvar. Misliš da sam se samo ja zalepila za tebe? Čekaj, dok te svi ne budu držali na oku. Uradila bi to. Izdala bi rođenu sestru. Ne mogu da verujem. Ne želim, ali morat ću ako me na to nateraš. Toliko mi je ovo važno. Izgleda kao da si igrala sa prskalicom. I koza je se cedila. Tako sam se nadala da grešim, ali posle onoga što ste vi videli... Da, prilično je očigledno. Zoe stvarno troši mnogo vode. Znate, možda pogrešno zaključujemo. Ali svi smo je videli. Niko zapravo nije video kako troši vodu. Upravo je. Moramo da je uhvatimo na delu. Pitanje je, šta ćemo sad? Mislim da Zoe zaslužuje šansu da nam objasni šta se dešava. Možda ima dobro objašnjenje. Chloe, čekaj. Jesi li videla Zoe? Je li ovde danas? Kako bih ja znala? Ti si joj sestra. Ne podsećaj me. Sećaš se kad smo pričali o nestašici vode i o svemu što činimo da sačuvamo vodu? Da, u čemu je stvar? Oh, nema drugog načina da to kažem osim direktno. Jesi li videla da Zoe troši vodu, pere štale, poliva arenu? Pa, Nani, kao što si rekla, ona mi je sestra. Znaš kako je to? Važi, razumem te. Ne moraš ništa da kažeš. Ne moram? Ipak hvala ti, mnogo si mi pomogla. Način da se izvedu zaključci. A dobro, tako i treba kad se kači sa mnom. Hej, Nani. Pričala sam sa Chloe. Da? Pa, pretpostavljam da je istina. Trošenje vode na štale, prašnjevu arenu i ko zna šta je još. Oh, tako mi je drago da ti je rekla. Bilo mi je teško da to čuvam kao tajnu. Ne razumem. Ti si u ekološkom klubu, trebalo bi da budeš prijatelj životne sredine. Pa? Pa kako možeš da rasipaš vodu kada znaš da je nestašica? Šta je s tobom? Sa mnom? Ne mogu da verujem da vam je Chloe to rekla i da ste joj poverovali. Pa, nije nam baš rekla. Biće da sam joj ja rekla, a ona se nije potrudila da negira. Hvala što sumnjate u mene. Prerano sam zaključila. Žao mi je. Nije samo Nani u pitanju, Zoe. Svo troje smo mislili da ti trošiš vodu. Stalno smo te zaticali tamo gde je voda bila svuda okolo. Nisam ljuta na vas, društvo, ali stvarno jesam na Chloe. Mogla je da vam kaže istinu, ali nije. Verujte mi, pokušala sam da je ubedim da shvati ovu sušu ozbiljno, ali samo me je oduvala. Pa šta ćemo? Možda bi trebalo da je naučimo da to shvata ozbiljno. A? Ne razumem. Znate, da se malo poigramo s njom. Misliš? Ne, nestašica vode je suviše realna. Ne bi trebalo da se šalimo da bismo podučili Chloe. Možda će shvatiti sama. Da, a možda će sunce zaći na istoku. Oh! Prašnjavo. Malo vode će pomoći. Ne. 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 Ne mogu da verujem da je Zoe bila u pravu. Moguće je da voda nestane. Šta ako je to sve zbog mene? Šta ako im Zoe kaže da je to sve zbog mene? Ne nameravam da budem ovde kada saznaju. Hajdemo! Chloe, baš ne izgleda srećno. Pitam se u čemu je stvar. Hej, je li ono Chloe tamo? Sigurno. Pitam se kuda je krenula. Mogu da ti kažem gde je bila. Uobičajeno, mogla je barem da skloni. O, narod!
rade, vidite ovo. Odvrćem slavinu, ali ništa ne teče. To je čudno. Proverit ću ostale. Nemoj mi reći da si sprovela svoj mali trik. Nikako, to nisam bila ja. Ni ovde nema vode. Znači, ovo je stvarno. Izdrži, momče. Skoro smo stigli na Morganov potok. Možeš da piješ tamo. Možda ću i ja. Svih ovih dana suša nije prestala na Horstlandu. Evo ga potok, Čili. A ne, presušio je. U stvari, mislim da je Will pričao nešto o tome. Možda je trebalo da obratim više pažnje. Mrzim to da priznam. Ali verovatno je trebalo da obratim pažnju i na mnoge druge stvari. Lažna uzbuna. Voda je bila isključena zato što je dolazio vodoinstalater da namesti slavine sa malim protokom i tuševe za štednju vode. Mogu da verujem da nismo primetili kombi. Osjećam se baš bez veze. Mislila sam da Horstland ostaje bez vode. Šta je? Kladim se da Chloe misli da je to zbog nje. Ma hajde, ozbiljno. U slučaju da niste primetili, ona je egocentrična. Zoe je u pravu. Zašto bi inače Chloe otišla u takvoj žurbi? Moramo da je kažemo istinu. Možda bi bilo zanimljivo da ne. Ne, moramo da je kažemo. Ali prvo moramo da je nađemo. Žao mi je što nisam ponela ni malo vode. Ako izađemo živi odavde, nikada više neću shvatati vodu olako. O, sjajno. Sada vidim fatamorgane. Wow! Izgledaju tako stvarno. Tu si. Drago nam je da smo te našli. Izgledaš kao da ti treba ovo. Društvo, slušajte. Ja sam kriva što je Horstland ostao bez vode. Chloe, Horstland nije ostao bez vode. Vodoinstalater je nameštao slavine i isključio vodu na kratko. Jeste sigurni? Da nije ovo još jedna Zojina šala? Nije. Onda mi daj tu čuturicu. Ukus je tako dobar. A šta je sa Čilijem? Šta sa njim? Mislila sam da prvo treba da se pobrinemo za naše životinje. I on je žedan. Ups. Izvini, momče. Izvoli, Čili. Mislim da ti treba malo ovoga. Hvala, Will. Mislim da je bilo prilično glupo što sam iskoristila svu vodu. A? Aha. Vidi, Zoe. Žao mi je što sam pustila Nani da misli da ti trošiš vodu. Nije trebalo to da uradim. Ali izvukla sam pouku. Kunem se. Nema više rasipanja vode. Moje lutanje divljinom neće biti uzalud. Tvoje lutanje? Da. Inače, koliko sam bila izgubljena? Čini mi se satima. Oko 20 minuta. Dobro, hajde da stavimo taj kaktus ovde. Visoka palma ide tamo. Zoe, uzmi ovaj veliki. Rekla sam veliki. Ovaj? Savršeno. To je aloja. Korisna je kad se ogrebeš. I ako nastaviš da mi naređuješ, možda ti zatreba. Znam da je ovo mnogo posla, ali vredeće. Nestate biljke čuvaju vodu. Otporne su na sušu. Mislim da je Chloe postala stručnjak za štednju. Na vreme se uključila. A kad si se ti uključila? Kada sam shvatila da ako krave ne budu imale dovoljno vode da piju i trave da jedu, neće proizvesti mnogo mleka. Moramo svi da radimo zajedno kako bismo osigurali dovoljno vode za krave. Osim toga, za čišćenje šapa ništa nije bolje od jezika. Ali ja volim da čistim čiste šape. Bljak. Bljak.
kanal. Obradio studio Clarion po narudžbi i agenture.